Veliko nevreme pogodilo je zapadnu Srbiju. Najteža situacija je u opštinama Požega, Užice i Ivanjica na Zlatiboru, a situacija je teška i u Krupnju i Loznici, gde je između ostalog voda prodrla u urgentni centar tog grada. U 6 mesnih zajednica Požeške opštine na snazi je vanredna situacija, a zbog situacije sa poplavama u toj opštini saobraćaj na pruzi Beograd-Bar je u prekidu. Iz poplavljenih područja izveštava naš Branko Lukić. Situacija ovde u mesnoj zajednici Otanje, nekih 7-8 km od centra Požeg, je zaista katastrofalna. Kao što možete vidjeti, iza mene bager je uspeo da pređe praktično novo korito reke, jer je reka ovde, kada smo jutros došli, tekla svuda, samo ne svojim koritom, tekla je seoskim putem, kroz domaćinstvo, kroz maline, i zaista je slika bila, ne mogu reći, i kataklizmična. Da li je ovo možda mesto gde je najteža situacija u opštini Požega, teško je reći, zato što je pored ove mesne zajednice u još 5 proglašeno vanredno stanje. Sa mnom je ovde i meštanka Nada, kroz čije dvorište praktično reka do malo pre i tekla. Evo, recite mi, kada je počela reka da teče preko vaše zemlje? Pa to je sinoć jako brzo krenula. Bujica, nismo se ni okrenuli bukvalno, sve je bilo poplavljeno. I velika količina vode i granja i svega je napravila problem koje je tu zatvorilo cevi i nije mogla voda da teče svojim tokom. Je se ovo dešavalo nekada pre? Sad mi reče komšija 84. Znači vi praktično i ne pamtite? Da, da. A tu je i komšija Milenko Joksimović, čija je kuća na kraju puta koji je nekada bio ovde. Milenko, kakva je situacija kod vas? Nije dobro nikako. I gore je odnelo put. Šta da kažem? Ne znam, nisam pametan. Postoje li mogućnost, vi ste sada ovde, puta nema da se vratite kući? Pa mogu preko šume. Da idem kući, to je to. Hvala vam puno. Dakle, čuli smo, situacija je ovde zaista katastrofalna. Ono što plaši meštane ovdih požeških sela, ali i čitave zapadne Srbije, jeste to što prognoza za danas u toku dana, ali i u narednim danima, ponovo predviđa nove padavine.